Evo, želim da vas zamolim da mi samo napišete ili me čujete ili me vidite, pošto sad ponovo radim ovaj stream preko mobilnog telefona, koristim za ovaj live večerašnji Oppo Reno 12 5G. Pa me zanima kako će to da prođe večeras. Ono mi se svidelo prošlog puta što sam radio sa Samsungom. Sada streamujem preko telefona, ali sam namestio laptop ovde da direktno pratim vaše poruke. Koliko vidim, 15 sam svima, pozdrav za sve. Samo da namestim ovde da mogu da vidim vaše komentare. A to sam sad... Ne znam šta radio. Aha, okej. Evo vidim sad. Napravio sam neku zezanciju tu sa desne strane, kao napravio sam neki cilj. Ako sakupim 10 super chatova za 45 minuta, napisao sam dole nešto. Pokušavam neke stvari što mi YouTube nudi, ali nemam drugih načina da probam nego ovako uživo, tako nemoj da mi zamerite. Samo da ugasim to što sam uključio. Kako ste mi vi ljudi, šta radite, kako provodite vreme? Evo, i ja ovih dana, ako ne radim, pumpam svaki dan. Ovako, pumpamo, podržamo mlade ljude, studente, nećemo sigurno ne zombirane ludake, koji juče, ako ste gledali HTV televiziju i one manijake u Jagodini. Tako da ljudi, šta vam kažem, malo mi je čudno sad što gledam u telefon, a ovamo gledam poruke, tako da ja još ne mogu da se snađem, ne vidim da mi je bilo ko nešto napisao, da li me čujete, da li me vidite, ljudi moji. Ja se izvinjam što eksperimentišem opet u live-u, ali to mi je jedini način, pravo da vam kažem, da to ispravam. Evo, pozdrav za Nenada Kostića, izvini samo da, pravo da ti kažem, druže moj, ja ne znam, pitate me kad će ažuriranja, kad će ovo ono, pogotovo za Samsung, pitate one koje rade u Samsungu na njihovoj zvaničnoj stranici ili pitate one koje rade sa Samsungom. Otkud ja znam, ljudi, ja znam isto koji vi, ako pročitam na nekom portalu, isto saznam kao i svi drugi, ja pojma nemam, ja nemam apsolutno dodira sa njihovim kancelarijama, sa njihovim pres službama, niti oni meni se obraćaju zvanično, niti ja bilo šta znam, tako da šta vam kažem. Ne mogu da verujem, da ja i dalje ne mogu ovde da nakačim chat, evo ga, tek sad, dobre. Ništa ljudi, idemo, dobro večer, ja se izvinjam što je ovo ovako trajalo, ali dobro, šta radimo. Pozdrav za moju ekipu, Aleksandra, Sašu, Mikija, Bojana, Imrana, Boku, moju koleginicu Bojan Stanisaljević, Milan Radović, pumpaj, tako je, vrate moji, pozdrav za Đorđa Kostića, Nebojša Obrenovića, pozdrav za Damira Daču, za Nada Kostića, matori, neka preporuka za neki do 300 evra, šta bi ti rekao, ono, evo, ja sam ovaj platio 250 evra, ali to nema stalno, to kad naletiš negde, znači, za narednih par dana uradit ću realnu recenziju, pa ću vam reći koliko se ovaj telefon pokazao, zašto sam kupio ovaj telefon. Ovo nije toliko zanimljiv zbog neke recenzije, ipak je to telefon od prošle godine, tamo izašao negde jul mesec prošle godine. Mene Oppo zanima zato što ja sekundarni telefon koristim Nord 2 već pune 3 godine. Hoću da Nord 2 zamenim da imam drugi sekundarni telefon, tako da sam kupio ovaj telefon za recenziju, a postoje mogućnost za sad, kako stvari stoje, možda ću da ga nosim i kao primarni telefon. Ostavit ću nešto i za recenziju, vidjet ćemo kako će se pokazati ovaj stream, kakva je baterija. Bio sam na 87%, reći ću vam kasnije pri kraju live-a na koliko sam procenata, kako se zagreo. Radio sam neke testove, kamere još nisam stigao da odradim. Za sad djeluje jako dobra mašina, eto neki telefon od 250 evra, a možeš Magic 7 Lite da nabaviš ispod 300 evra, tako da ti je to super telefon, pričam za nov telefon, a do 300 evra imaš svašta nešto, sad opet nezahvalno je to govoriti.
Ja uglavnom telefone tražim po oglasima, nikad ne kupujem po radnjama, tako da ja po zvaničnim radnjama ni ne znam koliko koštuju i ne bih ni platio tu cenu, znači samo oglas. I sve što možda nađeš ispod 300 € šta tebi odgovara, gledaj recenzije, vrati mili, naći ćeš nešto, tako da možda se nađe Motorola Edge 50 Neo ispod 300 €, tako da, eto, mislim da su ti to skroz ok telefoni, imaš neki Redmi Note 13 Pro, na primjer, blizu je Pro Plus od prošle godine, blizu 300 €, tako da imaš Samsung A55, može često nađeš, ima svašta nešto, može i Pixela nekog da nađeš. Pozdrav za Iv. Šta je sa StreamYardom? Ništa nije sa StreamYardom, jednostavno želim da probam neke druge stvari. Vezao sam se za taj StreamYard kao da ne znam šta posebno, ali jednostavno hoću da probam neke mogućnosti. Čak ima opcija onog podcasta, ja to nikada nisam ni upotrebio, ne vidim nikakvu razliku, na primjer, u podešavanjima, da li je live stream ili podcast. Znači ima opcija, na primjer, kada live-ujete direktno na YouTube-u, znači idete, samo kliknete live. A ovo je live uz pomoć nekog drugog uređaja, na primjer, ja sad streamujem preko telefona, gledam na laptopu i možete, na primjer, da streamujete s pomoć, na primjer, imaš te softverske kodere, kako ih oni zovu, i hardverske kodere. Znači, StreamYard je softverski koder preko koga ja uglavnom radim, a, na primjer, za ozbiljniju produkciju vi morate da imate, na primjer, sad, na primjer, kad bi ja napravio neku podcast emisiju da imam jednog gosta ovde, morao bi da imam neki koder koji je hardverski, znači da spojim dve kamere, dva mikrofona i da preko tog kodera to ide. To i meni baš nije najjasnije, teorijski da, praktično još to nisam probao, tako da, eto, to mi je nekako želja da nabavim taj neki mali hardverski koder za početak, da bi mogao ozbiljniju neku priču da pravim, a do tad šta da radimo, uz pomoć štapa i kanapa radimo. Sa dobrim procesorom i po Boka, pozdrav za moju Boku, pozdrav za Viktora Živinovića i za Sremsku Mitrovicu. Danas cijelo jutro gledam Sremsku Mitrovicu i puno mi srce bilo, verujte mi. Gledao sam i sinu Sremsku Mitrovicu, ali sam bio onako poprilično ljut i besan, pogotovo na one moje zemljake koji su dolazili da podrže šta, protiv mladih ljudi i protiv studenta. Mene sramota to bilo da ukaljaju, pogotovo na kraju tog njihovog mitinga, ostavili su tone smeća, tako da je to sramota. Ali izbegam da pričam ovde, znam da mnogi bi voljeli sada pričam o politici, mali sam kanal, napašće me, ja živim ovde u Zmijerniku, tu gde ja živim je Zmijernik, esencija zla, većinski ljudi ovde su uvek glasali za te najgore nazadne stranke još od 90-ih, tako da nije da se plašim, ali jednostavno ne želim baš sebi da stavljam metu na čelo, ipak ja onako javna sam ličnost, malo snimam sebe, pljujem tu sektu najstrašnije, tako da treba malo da skratim ovde priču, da mi ne ubiju kanal, i želim da pozdravim mog prijatelja SZ Mobile-a, danas imao hakerski napad na njegov kanal, uspeo je jedno da se odbrani, nadam se da će snimiti neki video o tome, tako da i njega je neko pokušao danas da učutka i da mu čestitam, njegov kanal je baš napredao onako top, prešišao me i odmah je dobio hakerski napad, danas su mu bili preuzeli YouTube, tako da je moj drugar SZ Mobile uspeo da se odbrani, malo pre mi javio, tako da podrška iza njega. Čika Sale, pozdrav za Čika Saleta, brate, pumpanje, pa kad prođe pumpanje, ako uspemo da sklonimo ove ludake, onda ćemo da se koncentrišemo na neke druge stvari. Ljudi, ja ne mogu sad da se pravim lud, da sad živim u, ne znam, nekom bablu, da je meni super u životu, menjaju se telefoni, menjaju se ženske, ne znam šta, letovanje, zimovanja, skijanja, ronjenja, a živim u ludnici, kad pobedimo ove ludake, onda ćemo da se posvetimo nekim drugim poslovima, da tad, šta vam kažem, ili smrdite kući, gledajte televizor, ako vam je dobro, glasajte za sektu i vjerojatno ni ne gledate ovaj kanal. Tako da, šta vam kažem, mrdnite malo dupe, nekada izađite na 10-15 minuta, čisto nije loše zbog Karadija. Tako da, evo, radimo ovu recenziju ovog opa, uživam u tom telefonu, iskreno da vam budem. U zadnjih par meseci imao sam stvarno mnogo dobre telefone, čak sam i korisnik Samsung S25 telefona već, evo, može se reći od 31. januara, nosim ga kao primarni telefon, sada već par dana testiram tog opa i mogu da vam kažem, nisam se dugo
iznenadio kao sa ovim opom koji je telefon mid-range, koji ima Snapdragon 7300. Mogu da vam kažem da sam se vrlo prijatno iznenadio, jedva čekam i ja da snimim recenziju i mene najviše zanima da li je dostojna zamena za moj Nord 2. Ajmo da idemo dalje. Pozdrav za mog vrata Dir Johna, za Mitra Trifunovića. Šta mi sad ovde zeza? Nešto, mora uvek da imam neki tehnički problem. Sam mi zabolo nešto na laptopu, ne mogu da čitam komentare, neverovatno. Nadam se da ovaj stream ide. Hvala, dobio sam 29 RSD ili ne znam ja, piše 29 RSD. Tako da ne znam kako sam uspeo da ovo blokiram. A 292 RSD, a na telefonu mi piše 29, znači nešto tu. I nije u full screenu, a bojim se nešto tu da kliknem da ne prekinem live. Nisam to još provalio, pošto streamam u horizontalnom ovom modu. Nadam se da će to biti sve kako treba. Pozdrav za... Ja ne znam zašto mora ovo meni da se dešava. Evo. Balkan, pozdrav za Balkan Games, pozdrav Sarpi Legendo, šta kažeš za Honor Magic 7 Lite? Druže, rekao sam da je to jedan od najisplativijih telefona, ako nisi gledao recenziju, pogledaj, stvarno je glupo da se svaki live ponavljam, jedan od odličnih telefona koji, eto, to je te neke mid-range kategorije, ono jeftinije koji me baš oduševio, uz Motorola Edge 50 Neo, izgleda da je ovaj Oppo Reno 12 kida, ali vidjet ćemo. Ne mogu još sad sve da vam kažem. Pozdrav za Dejana Krečkovića. Pozdrav za brata Mirzu. Jel prodan S25? Nije, prijatelju, još ga nosim. Još ga nosim. Prodavao sam ga neko vreme. Prodajem ga i sad. Pravo da vam kažem, šta je najveći problem? Prodao sam S24. I to vrlo brzo sam prodao S24 zato što nisam ni gledao koliko se kreće. Bukvalno sam ga dao pod navodnicima džabe. I sad, na primer, ono što sam pričao u recenziji, ne mogu da opravdam sam sebi zašto sam ja prešao sa S24 na S25, zato što je taj upgrade mene koštao preko 400 €. I meni sad i dalje nije jasno, ok, on je meni lepše boje, pa ne gledam ja telefon ovako i ne nosim ga bez maskice. Bolje se vidi na suncu za nekih 10%, a ne vidi se bolje za 400 €, tako da imam veliki problem u mojoj glavi. Skoro 900 € sam dao za ovaj telefon, jer da je najjači, on je 12512, ne mogu sebe da ubedim, kao sebi sam stalno govorio, pa dobro, ako stalno tako govoriš i misliš, onda nikad nećeš kupiti nov telefon. Ok, novi telefoni koštaju toliko koliko koštaju, inače ovaj telefon u realnoj prodaji zvaničnim onim radnjama još više košta. Tek onda ne bih mogao da opravdam sebi toliki upgrade, jer ja sam sa S24 prešao na S25 i dao skoro 400 € više, da bi dobio možda 10% bolji telefon. Malo to nije realna priča i volio bi stvarno da prodam taj telefon, da kupim. Pa za te pare sam mogu kupim S24 Ultra. Ok, ne volim ja te velike telefone, ali realno, da se nalažemo, S24 Ultra je mnogo bolji telefon od ovog i otprilike isto košta. I to da kupim onaj najjači model. Dobro, to je problem nas demonizovanih koji volimo da kupujemo, menjamo telefone, a to samim tim košta. Sve košta. Košta i menjati patike, i menjati ženske, i kladionice, i cigare, i sve to košta. Tako da, mora da se plati. Pozdrav za Aleksandra Dimitrijevića, imaš, samo da vidim, ima poprilično da se čita, a mene opet nešto ovde zeza, ja stvarno ne znam šta je. Kaže, pozdrav Sarpi, šta očekivati ove godine od noviteta? Došao je na red da se menja Redmi Note 12 Pro 4G, nisam posebno zadovoljan sa njim, da li uzeti Magiju 7 Lite, uzmi ga, brati mili, odličan telefon. Vidjet ćeš boljitak, kamera, baterija, skroz ok telefon. Software, optimizovan je lepo, čak na primer bolje optimizovan nego na primer Edge 50 Neo koji zna da trzne, zna da secne. Iako je Motorola, čudi me skoro pa čist Android, ali eto. Tako da, pozdrav za Marka, pumpamo Marko. Ja ne znam zašto mi... Evo, to je to što nemam iskustva sa ovim i sad meni... Ako ne baguje telefon, baguje mi laptop. Ja ne mogu vama da objasnim, ja ne mogu da čitam komentare. Na trenutak idu komentari i onda stanu.
I onda jednostavno, evo sad ponovo rade, pojma nemam zašto i kako. Pozdrav za Jolžu, kaže, jesam u Nemačkoj, ovde nema toliko Kineza. Ima, druže, na eBayu kako samo tehnika nalazi Kineze. Možda kupiš, pogotovo je tebi lako da kupiš Kineza preko ovih kineskih online prodavnica, tako da ovde kod nas na Balkanu je teško zaista doći do nekog telefona i ako dođemo, skupo je, previše skupo. Vladimir Bošnjaković, pozdrav za Vladimira Bošnjakovića, kaže, Marko, sinoć bilo veličanstveno u Kragovicu, ma da, naravno, ali ja sam više gledao Nemanju Šarovića u Sremskoj Mitrovici i gledao kako čovjek ima hrabrosti da ide kroz taj zmijernik, pored tih zombiranih ljudi, vređanje je najstrašnije, znači, stvarno, treba imati srce za ono što je on uradio, mislim, kapa do poda, nisam ljubitelj političara, ali on mi je nekako najbliži sad, trenutno. Mica Trifunović, pozdrav svima, šta to znači? Pa nemam pojma, pravo da ti kažem šta znači to pumpaj. Znam da je to sad, koristi se, studenti to koriste u protestima, šta sad trenutno to znači, pojma nemam, verujem i ne znam ja. Ako neko zna, napišite dole, pojma nemam šta znači. Ja, gde svi Turci tu i Sarpi, ja vidim da je to i ja sad pumpaj, ja pojma nemam, verujte mi šta to znači i čemu. Viktor Žunić, pa rekao si Jagodina juče bila Sremska Mitrovica. Ma dobro, Viktore, ja sam to pričao onako sprdnje radi o onim zombiranim likovima koji su bili u Jagodini i Sremskoj Mitrovici. Ja sam išao na ove kontramitingaše, ove bolesnike, ove što bi prodali mamu svoju za sendvič. Juče su, boga mi, dobijali od 3000 pa na više. Bilo je dosta, da ne pričam sad, ovih nacionalnih manjina i bilo je dosta ovih uveženih iz nekih drugih država, nažalost, koji dolaze, ne znam ni sami zašto dolaze i šta podržavaju. Tako da, samo pumpaj. Nije politika, brate moj, čika sale, jednostavno to je naš život. Ja želim da živim u nekoj doslovnoj normalnoj zemlji gde neću da se bavim s tim nekim stvarima, a ta politika se bavi našim životima, tako da hoću da Sarpi uvek bude na pravoj strani i kako god bilo, ja sam sebe deklarisao, ja sam pokazao na kojoj sam strani, ne moram više ništa da pričam i neću namerno da snimam, neću namerno da streamujem sa protesta, da ne bi neki zajedljivi lik pričao kako ja to radim zarad popularnosti. Ne, ja neću to da snimam, ima neki drugi koji to rade, neka rade, pozdravljam sve te ljude koji to rade, ja ću raditi moj poslovni, nek rade svoj, tako da, a meni niko ne može zabrani da ja podržavam koga ja hoću. Tako da ja podržavam, naravno, mlade ljude, neću polupance da podržavam i one krezube, mentole, matore, te bolesnike koji pojma nemaju ni šta podržavaju, koji više vole onog žalaca nego svoju decu. Tako da, šta pričamo? Kome to nije jasno, onda stvarno neka promeni ovaj kanal. Neka ne gleda, ako nekom to smeta. Kaže Damir, jedini si ovih dana što gledam sem N1 i Srbin Info, samo pumpa i gledaj i KTV, obavezno KTV, nemoj da propustiš KTV, brate moj, oni su jedina slobodna televizija. Meni je danas, na primjer, puno srce gledajući šta se dešavalo u Sremskoj Mitrovici, kako su dočekivali svoje goste iz Rume, a na primjer to na N1 nisam vidio ni jednu vest vezano za to da se uopšte kao nije ni desilo, tako da malo i oni su mi pitanje šta i sa njima jedino KTV. Deki BG, šta da kaže, kupim S24 Ultra, S25 Ultra ili Honor Magic 7 Pro. Izvini prijatelju, meni je pobegla ta poruka, pa ja ne mogu da verujem. Pa ako imaš pare, druže, kupi nešto najnovije. Kupi, na primjer, Magic 7 Pro. Meni bi on bio zanimljiv, njega nisam imao. S25 Ultra je okej, pa S24 Ultra je super, pa nećeš pogrešiti šta god da kupiš tu. Tu nema greške, ljudi. Ako imaš pare za 7 Pro, uzmi 7 Pro. Mene bi on zanimao. Pozdrav za brata Saketa. Kaže Miloš Radonjić, Desingerica pumpa. Aha, to je neka pesma od ovog Mentola. Nisam znao, stvarno, ne pratim to, zaista nisam imao pojma.
O čemu se radi? Čika sada kaže pumpa, znači pumpaj žalav je balon dok ne pukne. Aha, okej. Pa hajde da pumpamo još malo. Sarpi pumpa. Ovako. Pumpaj. Da pukne što pre, Bože zdravlja. Nadam se, pošto kod nas ovde na Balkanu, pogotovo u Srbiji, mart mesec je poguban često za naš narod i dešavaju se istorijski dugo vremena u martu promene. Nadam se da će ovaj mart biti pun iznenađenja i promena. Tako da, verujem u istoriju, taj točak istorije da se okreće, tako da nadamo se, mart je blizu, pa da će u martu da se desi nešto zanimljivo. Time putnik vremenski kaže šta bi ti izabrao ako moraš Samsung S24 Ultra ili Xiaomi 14 Ultra? Lep pozdrav. Ako pitaš mene, ja ne bih izabrao ni jednu Ultru, a ako baš moram između ta dva modela, uzeo bi Samsung samo iz razloga zato što koristim sad trenutno Samsung, navikao sam na Samsung i iz tog razloga bi izabrao Samsung Ultru, inače Ultra ne bi nikad bila moj izbor zato što je tih gabarita ne odgovara mi. Previše je velika cigla za mene, nekako meni ne odgovara. Zato ja i nosim uvek osnovnu verziju. Ja bi, na primjer, pre nosio Xiaomi 14. Običan 14 nego 14 Ultra. Mada svi kažu da je Ultra kida Xiaomi 14 Ultra što se tiče kamera. To su mi svi rekli koji su imali. Ja nisam imao, ne mogu ništa kažem. Meni kamera toliko nije bitno. Pozdrav za kineski sindikat. Pozdrav za brata Pauka, pozdrav za Jureta. Pozdrav za Bornu Vukoja. Mitar Petrović kaže, da li vredi sada uzeti S21 Ultra za američko tržište sa Snapdragon verzijom za 280 € ili Realme GT Neo 3 za 280? Pravo ti kažem, nemam pojma, stvarno, zavisi šta ti očekuješ od telefona. Sigurno Ultra bolje ima kamere, to da se nalažemo, a Realme ga kida što se tiče punjenja. Nije mu nešto sjajno, ni baterija na tom Realme-u, koliko se sjećam, ja sam ga imao još davno kada je novo bio. Pa Ultra je bolji telefon, da se nalažemo. Tako da, ako ti to nešto bitno, mada ona je dosta i stara sad. Ma i Realme je taj star, tako da nemam pojma, stvar ukus. Pozdrav za Kimi Raikonena. Šta bi uzeo za sebe, Sarpi S25 Ultra ili Honor Magic 7 Pro? Nisam imao ni jedan ni drugi, vidio sam kod SZ Mobile njegovo S25 Ultra. Jako mi se sviđao, baš je super telefon. Honor Magic 7 Pro nisam imao, možda bi Honor Magic 7 Pro. Da se malo odmorim od Samsunga, zato što mi je totalno to dosadilo i čuvam neke stvari za recenziju da kažem šta mi je konkretno dosadilo. Evo sad ću vam kažem. Prosto ne mogu da verujem. Ja sam skoro 900 € dao za ovaj telefon, ljudi. Ja 25 vatno punjenje imam na telefonu, to je katastrofalno. Ja nekada zaboravim da napunim telefon i ne daj Bože da negde treba da žurim, to je punjenje sat i 15 minut, znači sat i 9 minuta. Ja nikada ne praznim telefon na nula, znači dođem do 20%, do 25% i kad ga nakačem na originalni punjač, meni piše sat i 9 minuta. Znači dođem i da ga razbijem, tako da najvjerojatnije da ću da zamenim Samsung. Ja prosto ne mogu da verujem i dalje u ovoj godini da oni imaju, da forsiraju te bedne, prvo, to je zastarala tehnologija baterija, imaju bedno punjenje. Znači džabe njima sve te neke stvari, a ColorOS je top customizacija za mobilne telefone, tako da ako uspijem u narednom periodu da prodam ovaj telefon, a da ne pukne mnogo para, najvjerojatnije da više Samsung neće koristiti. Ili ću da kupim neki jeftiniji od prošle godine. Čak mi je žao što sam prodao S23. Da pređem na S24 i onda prešao na S25 i potrošio mnogo para. Kanalčena, što bi rekao moji prijatelji. Tako da eto. A sramota je što Samsung radi, sramotno je, znači S klasa od prošle godine i od pretprošle i S21, oni nemaju i dalje Android 15, znači svi ovi Kinezi živi imaju, znači dobili su Android 15, ja na primjer do pre par dana nisam imao na S24 i zato sam ga prodao, zato što ja volim nešto najnovije, noviju tehnologiju, nešto najnovije da probam i šta se kao nosim S24 Ultra od prošle godine i da molim Boga kad ću dobijem, ne znam, Android 15, dobit ću ga, ne znam, čitam nešto možda krajem aprila. Ma, brate mili, to je sramota, to je, ne znam, taj Samsung je počeo, šta, da nam podvaljuje, da nas tera bukvalno da kupujemo najnovije modele.
Tako da ja nisam vezan za taj Samsung, niti mi oni plaćaju da ih hvalim. Ako prodam ovaj telefon, najvjerojatnije da ću uzeti nešto drugo. Preću da ponovo se vratim na Xiaomi ili na Honor, tako da nemam nikakav taj problem. Čak sam jako ljut na Samsung. Zbog toga. Oni svi daju dobar PWM, daju odlične baterije, ove najnovije, ove silikon karbon, i daju vrhunsko brzo punjenje, a ovi mi šta mi podvaljuju? Ništa mi ne daju, još ja budala plaćam to. Ali dobro. Kaže, sad pi, koji ti je najbolji ekran od svih koje si probao? Pravo ti kažem, nisam ja toliko, pogledaj, ja i veliku dioptriju poprilično nosim, meni su ekrani manje više, nemam ja toliko dobar vid da bi ja mogao da vidim neku razliku, meni su Samsung ekrani najbolji, zato što najbolje se vide napolju. Nemaju tu kalkulaciju kao neki kad je sunce u fullu i jaka svetlost, da će oni, ne znam, da povećaju, kako se zove, pošto ja koristim automatskom na maksimalno osvjetljenje ili neće, to na primjer Honor kalkuliše često, to mene odbija, na primjer mene to nervira ako koristite manualno, ok, ali meni automatsko znači, tako da meni Samsung tu radi posao i ovi drugi Kinezi. Tako da eto. Pen kaže, pa naravno silicijum karbonska baterija su mnogo naprednija i to je grafit u prevodu, ni malo na zagađenje zemlje i prevodu. Da li istina će naredni Samsung telefon iz S serije imati veću bateriju? Pojma nemam, ja sam se nadao i da će ovaj da ima veću bateriju i bar brže punjenje nema. Nadamo se, evo, vidjet ćemo šta će A serija da ponudi. Najavljuju se kao bar 45 W punjenje, vidjet ćemo. Sad pojma nemam šta će biti. Kaže Mitar Petrović, videh na KP Vivo IQ12 Belly, a vidio sam ga ja, BMW Edition za 460 €. Izgleda brutalno, to si možda vidio, da li Zrenjanin, čini mi se kod mog prijatelja iz Zrenjanina, on je dobar Miroslav lik, on to donosi iz inostranstva, tako da imao je oni prethodni, isto ja mislim taj IQ11, isto BMW Edition, pa nemam pojma, meni izgleda super, šteta što nije bliže, pa da skoknem do njega da pogledam, možda bi na primjer eto neki takav telefon sebi uzeo, čisto malo da probam, za promenu. Kaže Borna, ostavit ću ga nekom za koju godinu, dobro, to ne kaže meni. Nikola kaže, uzeo sam S24 8256 prije 2 mjeseca, znači da ne kukam za S25, nemoj kukaš nikako. Znači, dovešćeš sebe u poziciju kao što sam ja doveo sebe, šta, prodat ćeš šta je 8256 lupan, na primjer, za nekih 500 € i dodat ćeš još toliko da kupiš 10% bolji telefon, tako da. I onda ćeš da razmišljaš kao ja, zašto sam ja to uradio, da sam ja lud, bacio sam pare, za 500 €, ne znam, možeš da učiniš dosta stvari, možeš kupiš polovan jugo. Kaže, Balkan Games, dobro, ne kaže meni. Viktor Igale, pozdrav komšo, kad će više One UI 7 za 24 Ultra, nemam pojma. Evo, ja sam se smorio, zato sam i dao 400 € više da bi imao One UI 7 i da bi imao Android 15 sa Samsungu i posle razmišlja sebi i šta si dobio, da te zeza Gemini. Tako da, Cid pomože, Bog Sarpi, Bog ti pomogao, pravo si, meni je Samsung već dosadio, godinama koristim Samsung, došlo vreme za promenu, pa upravo to. Znači ja zadnjih godinu dana bukvalno sam postao najgori, najtvrđi Samsung sektaš i bukvalno sam sebe ubeđujem, ne, to je najbolje, jao super je to, sve je to super, a u stvari lažem samog sebe. To je kada neko kupi jabuku ili kad kupi nešto i onda loži sebe da je to nešto najbolje. Ja sam ložio sebe, nesvesno možda ložio druge da je to nešto najbolje, ali evo, kupim telefon od 250 € i vrlo brzo ću vam pokazati, najvjerojatnije da ću već uz sredu, Bože zdravlja, da završim recenziju ovog Oppo Reno 12 5G, pa da vi vidite, na primjer, šta ovaj Oppo od 250 € može i u čemu je on bolji od ovog mog Samsunga, tako da onda mnogi će se zapitati zašto. Evo, na primjer, moj prijatelj Gaga. Gaga je izmenio sve najjače telefone, imao je Magiju sad 7 Pro, imao je sve moguće telefone i on ponovo se vratio na primjer na Motorola Edge 50 Neo. Znači nije to džabe. Tako da. Pozdrav za Ile Malinova, kaže šta kažeš za OnePlus 13, nisam ga imao, brutalno ono što sam vidio i njihov hardware, ne sumnjam u to. OnePlus 11 sam imao, ja sam zaljubljen u taj telefon bio tad, morao sam ga prodam, bio je suviše skup za mene da ga tad u to vreme koristim,
nećeš pogrešiti sa tim telefonom. 11 je ekstra telefon, 12, 13, sigurno je vrhunski telefon. Ali ne možete da dobijete sve u jednom telefonu, znači ako vi mislite to jedino jabučar veruje, kad kupi telefon da je on najbolji u svemu. To je ta najveća greška, to i ljudi misle koji su, na primjer, zaljubljenici u Honor, ne znam, u Samsung, oni misle ako su kupili Ultru da su dobili sve najbolje. To je najveća greška, to nije tačno. Znači vi možete možda da imate jednu kameru od sistema kamera koja je najbolja u možda fotografisanju, a drugi brend je možda najbolji u video snimanju, a treći brend je, ne znam, što se tiče telefoto kamere, znači nije jedna kamera, nego ima tu sistem kamera, ima tu selfie kamera, ima tu hardvera dosta, znači algoritama za obradu fotografija. I ima ono što se meni sviđa, naprimjer, što Samsung uglavnom daje, prebacivanje sa senzora na senzor, to meni znači, naprimjer, ja uvijek stalno razmišljam kad idem ulicom, naprimjer, snimam nešto, neki vlog ili nemam pojma, znači ja u istom trenutku mogu da vam pokažem i napred i da pokažem sebe, da dam neki komentar to na drugim telefonima, ne možete, i najviše ja Samsung koristim zbog toga. Međutim, kod ovih drugih modela imate dualni video, tako da može da se nadomesti to, znači mogu da, naprimjer, u dualnom videu da snimam ispred sebe i da postavim, naprimjer, ili da podelim ekran da pola vidi, da vidite mene, šta ja pričam, da budem u krugu ili u nekoj kockici, tako da dualni video rešava to kod ovih drugih brendova, tako da i nije mi to toliko sad najbitnije. Pozdrav za Aleksa, kaže Samsung, tata za sve, Sarp izdajnič. Pa dobro, vjerojatno će tako biti, ako budem prešao neki drugi brend, bit će, vidi ga ovaj, nemam pojma. Dobro, pazi, ja nisam vezan za brendove, da li je tata ili nije, nemam pojma, ja mislim da je Oppo tatko za Realme i za mnoge brendove Kineze, ja mislim da je Oppo i Vivo tatko za sve Kineze, ali dobro, sad bi mi rekao napao, eto, nije tačno nego je Honor, nije tačno ko Huawei, ovo i onaj, ali dobro, volim ja malo se našalim. Kaže, Balkan Games, kaže, ko se ne vezuje za Google, posebno ne za igrice, onda za cenu i kvalitet najbolje Huawei Mate telefoni bez razmišlja. Pazi, nikada nisam imao ni jedan Huawei Mate telefon. Moj prijatelj Đorđe kaže da su dobri i ovi drugi moji drugari koji su ih imali, svi ih hvale, nemam razloga da im ne verujem. Meni je prosto sad žao što nisam zadržao duže malo Google Pixel 9. Meni se Google Pixel 9 mnogo svidao. Evo sad, na primjer, Google Pixel 9 kad sam ga ja imao, kada se pojavio, koštuje, na primjer, onaj model koji sam ja imao preko 700 evra. Sad vidim, na primjer, u Beogradu ima da se nađe za 600 evra. Verujte mi, da mi neko sad ponudi Pixel 9 uz neku doplatu, odmah bi prešao sa Samsunga na Pixel, zato što je Pixel meni se svidao mnogo, tako da ne bi imao nikakav problem da se vrati na Pixel. Iako ranije nisam mogu smislim taj vanilla Android. Evo što kaže Žare, za 500 evra već imaš Vivo X100 Pro, na oglasima, ako ti je bitna vrhunska kamera, odličan procesor, odličan ekran, tako je, brate Žare, hvala ti. Evo, brat Žare, ovaj koji komentariše, kralj železnika, je meni prodao ovaj telefon vrlo povoljno. Hvala, brate Žare. Idemo dalje. Panta, princ obrisu, povuku. Dobro, vjerojatno je nešto pobrko ili ga YouTube sankcionisu. Idemo dalje. Sarpi, ja nosim jabuku. Damir kaže, ja nosim jabuku 16 Pro i ne mislim da je najbolji, tako nešto ne postoji, svaki ima i prednosti i mane, upravo to. Ja sam želeo baš da se zadržim na iPhone 16, on se meni baš svidao i što se tiče ekrana, što se tiče svega, ali jednostavno iOS je suviše meni nekako odbojan, tako da čekamo, na primjer, neku noviju verziju iOS-a i to meni malo jako fali da iOS promeni neke stvari, čak i jedna mi je stvar najbitnija, a to je onaj back taster u gornjem levom ćošku, čak ako bi to oni uspeli da nameste, na primjer, da bude gestama kao što je kod Android telefona, ja koristio bi jabuku, zašto da ne, radila bi mi posao. Čak u stvari ne odgovara mi tu ni brzo punjenje, ali dobro, prešao bi preko toga. Koliko malo fali softverski to da se našminka, zašto su oni toliko autistični da neće to da reše, to su neke gluposti. Meni prosto nije jasno, ti programeri koji rade, naprimjer kod Samsunga, ja prosto ne mogu da verujem sa Androidom 15 i One UI 7.0 da su oni onemogućili da imam, da mi piše u broju procenat baterija pored ikone. To je meni van pameti, to je na svakom telefonu, naprimjer na svakom Samsungu je to i ovim drugim telefonima po defaultu, naprimjer,
nalazi se u samoj ikoni. Imate opciju da to uklonite, da nemate ili da stavite pored ikone. To je Samsung ukinuo. Ja, koji ne vidim tako dobro, znači imam veliki problem da vidim koliko još imam baterije. I onda sam morao da izbacim widget, kao da nosim jabuku, jedan widget ovde, da ja mogu da pogledam koliki procenat baterije imam. To je za mene, na primjer, glupost neviđena. To je, na primjer, nekom sitnica, meni nije. To je meni jako bitno da u svakom trenutku kad pogledam na telefon da vidim koliko imam baterije. Eto, to je meni jako bitno. Pozdrav za Jovicu Antunovića. Pozdrav za propast. Pozdrav za OnlyTech. Sarpi, kakva je baterija na tvom Samsungu? Pravo da ti kažem, sad pošto sam ga bio vratio na fabrička podešavanja, pa ponovo mi uči, to mene smara, ja sam hteo da ga prodam, pa sam prodao S24, pa sam se vratio na njega i opet me zeza, opet uči, to kod Samsunga traje par dana, prošli put mi je trajalo 3-4 dana, tako da verovatno će se malo popraviti, ali jedva dan, to je to, znači ništa više od toga. 5 sati plafon screen time-a u mom nekom korišćenju, znači sa 2 kartice, popaljenim svim servisima, sa dosta društvenih mreža, tako da jedan dan to je to. Malo jače korišćenja, već u 5 popodne mora ga puniš, a pošto ima bedno punjenje, šta ti kažem, onda je možda bolje uzeti, na primjer, plus varijantu ili ultru, zato što imaju bolje baterije. Ali, nažalost, nema tih malih telefona koji meni trebaju, nema neke alternative. Vivo, onaj X200 Pro Mini ne mogu da nađem, našao sam nekog na kupujem prodajem koji ima neku šemu da mi dotera telefone iz Kine, ali kad mi je rekao cene, na primjer, i to da sačekam do aprila, u aprilu bi mogo da mi stigne taj telefon, a košto bi me skuplio nego Samsung, pritom na ovaj Samsung imam neku garanciju domaće kupljene ovde, mogu da ostvarim, ne daj Bože, garanciju, ne daj Bože, da mu se nešto desi, napravim SZ Mobile, može da mi popravi, a šta bi ja radio sa kineskim Vivom, ne daj Bože da mu se nešto desi ili danas sutra da mi se nešto ne svidi na njemu, morao bi da ga prodam, to bi bio veliki kanal za prodaju, a morao bi da dam, na primjer, preko 1000 evra ili 1000 evra za telefon, tako da, ne znam, iako je rizično kupovati tako te kineske skupe telefone koje dolaze iz Kine. Nismo mi svi samo tehnika da kupuje direktno od Trending Shenzhena ili tako nekih online prodaja, i on ima dobar budžet, tako da ga baš i briga. A i lako se to prodaje, on živi veliko je tržište, znači on šta god da stavi na eBay, to milioni ljudi vide. Od tih milion ljudi neka, ne znam, jedan promil, kad podelite sa 200 miliona, lupam sad, članova eBay-a, naće se neko. Ovde, na primjer, na KP-u, ako ja sad stavim neki Vivo ima 2-3 stranice, za Vivo jako malo ljudi je čulo, pogotovo sa kineskim romom, ko bi to kupio, tako da je to baš veliki problem. Pozdrav za Marka Stojanca, mog omiljenog jabučara. Pozdrav Sarpi, jabuka odavno nije najkompletniji telefon, stvar je pri dužem korišćenju ekosistem, što radi Samsung, stvarno navike nekim korisnicima je teško da se prilagođavaju. Ma slažem se ja u tom, ljudi kad naviknu nešto, to je tako. I koji pogotovo imaju ekosistem, to je skroz u redu. Meni nije problem da se priviknem na ništa, ali jednostavno ne želim da dam velike pare, da se privikavam, da na primjer da uradim prosto nešto, na primjer ovdje imam jednoručni režim na svakom Androidu, mogu da odradim, da dohvatim sa mojim palcem bilo šta, a kod jabuke i onaj najmanje ja moram koristim drugu ruku da se vratim nazad, to meni ne odgovara i nekako ti jabučari koji su pravili taj iOS, oni su svi levoruki, kod njih sve vuče na levu stranu, ja sam totalni desnoruk čovjek, meni leva ruka služi samo za predržavanje, ja sa levom rukom, ne daj Bože, ne mogu nos da izgledam i ne daj Bože u WC-u da nešto drugo obrišem, bilo bi zeznuto. Kaže, kineski sindikat Sarpi, ti bi morao i radi video da se prebaciš na veći telefon. Nije, trebao bi da zamenim malo naočare, nisam ih dugo menio, trebao bi malo da odem na neku kontrolu. Sve to izbegam zato što znam šta me čeka ponovo, kupovina, izdvajanje para, a lako mi je da puknem za telefon, za sve drugo mi je teško da dam pare, zato što sam takav čovjek. Nije mi teško da puknem pare za telefon, ali za druge stvari mi je nekako teško. Tu sam baš aromun pravi. Boka kaže, ništa meni, nego bratu Savketu. Evo, Damir kaže, ja sam na jabuku prešao zbog deteta. Mada me iskreno i počeo nervirati optimizacija pojedinih aplikacija na Androidu, a posebno me nervira što Google ima lepši interfejs
na iOS-u nego na svom sistemu. Pa šta ti kažem, ne znam, meni je, na primjer, evo ja sam skoro imao, na primjer, jabuku. Ponovo sam kupio, pa sam je preprodao. Imao sam, na primjer, ponovo iPhone 13, plave, lepe boje i gledao sam ga onako, taj telefon se meni toliko sviđa, ljudi, kad ga ja uzem u ruku, ona boja, onaj metalni, ta izrada, stvarno lep telefon. Ali najviše mu zameram iOS, da on samo popravi te neke stvari koji meni smetaju i ja bi bio jabučan, ne bi nikakav problem imao s tim. Ali jednostavno ne znam, ne mogu da se navikam. Meni Huawei ne odgovara zbog njihovog ekosistema, njihovog EMU-a. Znači, to tek meni, ja ne mogu da koristim. Znači, čak prešao i preko Google-a što nema, da nemam neke stvari na koje sam navikao. Ne vozim auto, meni ne treba ni Android auto, ne trebaju mi mnoge stvari. Ali EMUI je toliko u nekim stvarima zastareo, meni je jabuka bolja od Huawei i EMUI-a, znači meni je to katastrofalna Android skin. U stvari mogu kažem, najgori Android skin je Huawei EMUI za mene. Znači, znam da se mnogi neće tu složiti, ali meni, to ja pričam iz moje perspektive, meni je to najgori skin Android. Pozdrav za Dragana Perišića, kaže, generalno su mnogo zakomplikovali korišćenje telefona, najviše zato što su neke normalne stvari sklonili kao neka fora, u stvari S24 Ultra ima lakše korišćenje nego S25 Ultra. Pa pazi, mnogi ljudi koji pređu sa S24 Ultra na S25, oni ne žele da sami zbog sebe, kao što sam ja borio se sa mojim demonima, priznamo neke stvari i onda ja ubeđujem sebe, ne, ma bolje je ovo, ipak ja ovde imam, ne znam, ko da ću ja sad telefon da koristim, ne znam, narednih 7 godina, kao da imam godinu dana duže oživljenje, godinu dana je noviji model, a ja sam znam da ako izdržim par meseci s njim, to će biti puno kapa. Ja bi, ako ga ne prodam, naravno, neću ja sada puknem na njemu 200 € i sad pošto poto da ga se tarasim. Meni taj telefon radi posao. Ovo je meni top telefon. Kada budem našao neki telefon koji će biti ovih gabarita i da nudi bar 90% onoga što nudi ovaj meni Samsung, ja mogu da pređem. A da ja sad prelazim pošto poto na neki drugi telefon, samo zbog para, nije mi neki trip. Ali da je ovo neki sad ekstra telefon, mnogo bolji od S24, nije bolji ni S23. Jeste bolji u procentima malo, a mnogo košta. Evo ga, brat, Dragan Gatola, gde si Gago legenda? Kaže, Sarpi, kada donesem puru na test? Nemoj, molim te, hvala ti, evo, baš, brat Savke, kad je kupovao puru, ja imam smo išli da kupi telefon i čovjek stvarno mi je dao odmah telefon, evo ti na recenziju, ja sam mu se baš zahvalio. Nekako jednostavno ne mogu taj telefon. Ne želim da radim neki telefon koji me totalno ne zanima, gde znam da mi se ne sviđa njegov skin i onda u šta bi se ta recenzija pretvorila? U pljuvanje skina, u pljuvanje Huawei-a. Onda bolje da ga zaobiđem, bolje da ne radim tu recenziju. Ako vas zanima, pogledajte na nekom drugom kanalu, stvarno ne bi bilo pošteno. Zato sam ja izbjegavao ranije da snimam jabuku. Jednostavno, zato što ne mogu ja sebe da ubedim u nešto, a nije me neko platio. Da je mene neko lupio kovertom po glavi, onda bi morao da zaobiđem neke stvari, pa bi onda malo pričuto kao što rade ovi plaćeni, ne bi baš pričao se otvoreno, ne bi morao baš nešto da hvalim, ali bi bar pričutao. Nisam video da pominju neke stvari koje sam ja primetio na telefonima, ali dobro. Svako nek radi po njihove savjesti. Sad piće i dalje da pumpa. Pumpaj. Tako da, pozdrav za studente. Opet mi se zavolo koliko je vremena, prošlo 4 minuta, a još malo nećemo dugo. Kineski sindikat, ja recimo kod telefona podesim meni i kasnije ta podešavanja više nisu ni bitna. Pa dobro, ja na početku podesim sve, ja više ni ne diram podešavanja, ali na primjer, pošto ja često menjam telefone, moram da radim recenziju, onda ja ulazim u svaku kad uđem u settings ili podešavanja, ulazim u svaku opciju, sve ulazim u svaki podmeni, gledam šta može, šta ne može, tako da nekad nešto zaboravim da spomenem, dosta toga ne mogu da kažem ni u tih 20 minuta, ja se divim tim nazovi recenzijama GSM Arene, tih Bugara ili ne znam, kada vidim recenziju
8,5 minuta, 9,5 minuta, 10,5 minuta. A sad ću vam kažem zašto je to tako. Mi koji se bavimo YouTube-om, mi znamo, kada postavljate video, kada, na primjer, postavim video 6 minuta, meni će da piše tamo, da bi ubacili reklamu, drugu reklamu, znači ne onu na početku, nego drugu reklamu, vama video mora da bude duži od 8 minuta. Onda oni namerno naprave 8,5 minuta, 9,5 minuta, da bi i ubacili još jednu reklamu, eventualno dve. Zbog toga oni to rade. Da oni nemaju tu, oni bi radili recenzije kao neka što su radili, 2,5 minuta, minut i po, 3 minuta, to bi bilo top. Ja ne gledam to, meni to stvarno toliko nije bitno, nemam ja neku veliku zaradu, čak je to smešna zarada, a kad radim recenziju, ja stvarno želim da se obratim vama, da vam pokažem ono što sam ja vidio na tom bilo kom telefonu. I onda nekad, ja krajcujem dosta toga, i onda vidim 21 minut. I ono prosto znam da je to mnogo za mnoge ljude, znam da je posle u proseku u analitici ću vidjeti gledanost 5 minuta, 7 minuta, 4,5 minuta, ok, to malo ljudi, mali procenat gleda od početka do kraja, ja uglavnom kad gledam nešto, gledam sve ili preskačem kameru zato što to mene jednostavno ne interesuje, da se nalažemo. I onda ja stvarno se divim njima u toj nekoj recenziji koju su oni pokazali, u stvari oni su samo marketinški pokazali neki telefon, a za malo ljude koji malo više se zanimaju nisu pokazali ništa. Znači, ja gledam recenziju, na primjer, konkretno ovog telefona, zanimalo su me neke stvari, zašto bi ja sad kupio ovaj telefon i sad oni rade recenziju Oppo Reno 12 i 12 Pro, bugarski kanal, i gledam, oni kao rade jedan i drugi i ispričali su ono što sam ja mogu da pročitam, nisam morao ni da gledam, ništa nisam dobio, ni jednu informaciju koja je mene zanimala, ništa, apsolutno ništa. I onda ja čitam komentare, gledam još, ne znam, 10 sajtova da bi došao do nekih informacija koje su meni bitne. Većini ljudi te informacije nisu bitne i zato moja recenzija, na primjer, traje 20 minuta. Flossy Carter radi recenziju u 45 minuta, preko sat vremena. Ali zato, kada vi odgledate tu recenziju, onda možete komotno posle te recenzije da imate osjećaj kao da ste koristili taj telefon. I zato ja volim brata Flossy Cartera. Iako i on mene smara isto, pogotovo s onom mačkom i s njegovim nekim forama, ali dobro, on je, taki su crna braća tamo iz Amerike, ko da ovde ovi iz Marinkove, bare. Da ga moj brat Stevan Zajić. Kaže, slažem se, za EMUI nema ružniji S25 Ultra, odlično, samo malo da porade na kamerama, bit će idealna, mnogo lakši telefoni za držanje i po meni mnogo lepši od S24 Ultra, zato mu je i opraštam kamere, slažem se u potpunosti s tobom. On je tako napravljen, Samsung da vrlo lako može da se koristi, čak i da ga naprave da bude ovoliki. Tako da, pozdrav za mog brata Stevana Zajića. Vada je fora da kad neko napravi telefon da bude lagan za upotrebu, a ne da bude težak, da ne znam, da mi treba ne znam šta. Nenad Milojević kaže, pozdrav Sarpiju prisutnima, pozdrav prijatelju moj. A opet tehnički problemi. Opet scrollovanje mi nešto ne radi. Flossy ima opasnu mačku. Imam ja, moj mačar je otišao u večno lovište, ali imam komšinu mačku i često kad silazim iz moje one stepenice, kad snimam noć teški uslovi, prvo moram da pazim na nju, da je ne zgazim, da se ne ubijem iz moje stepenice i moram da podmažem onu kapiju, moj prijatelj Deki me stalno pominje, kad otvaram kapiju ona škripi, a ja kažem pa nije fazon u tome. Fazon je da škripi i onda Sarpi čuje kad mu neko otvara kapiju, pogotovo leti. I hoću da testiram da vidim kako snima zvuk svaki telefon, pa neka škripi, kod mene nema neke buke. Zato ja i pričam stalno da bi se čulo. Mogu da čutim i onda vi ne čujete ništa, oko mene je tišina. I onda ja uvek govorim, evo snimam sa tim telefonom da bi vi čuli kvalitet zvuka, eto. Iz tog razloga, to je moj neki trip. Neću da se mučim sa nekim montažama, nego eto, dok snimam priče. Aha, Balkan Games kaže, ja gledam recenziju na ruskom Dima Viper, odlično. Pa ja gledam pogotovo te strance, ako izuzmem brata za mobile, samo tehniku, ja ove domaćine ne gledam. Lakše mi je, na primjer, da pročitam na Kimovilu ili na nekim tako sajtovima koje ja nađem, nego čak da gledam neku recenziju kod nekog smarača, onda svako ima nekog omiljenog, meni je, na primjer, Flossy Carter sjajan. Ja Markeza nekad odgledam, ali on je meni smarač za sve pare. Naduvani i Markez.
koji je ono jabučar, onaj najgori. Ali dobro, mislim, on je patriota, on je čovjek Amerikanac, živi u Americi, neće onda promoviše Kinu i brata Sija, naravno on će promoviše onog sa naranđastom kosom. Jeste, Flossi je dosadan s tom mačkom, ne samo s mačkom, nego ja Flossija pratim i na Instagramu, da vidite vi tog lika kakav je on na Instagramu, ono, kao oni američki reperi, ono, sve svetluca, tozla, jedu se bifteci, nemam pa pravo ona, da ne kažem ciganija, ono, ali dobro, takvi su oni, nemam ništa protiv. Aco, kaže, pozdrav za Aco, sjutra, kaže, izlazi najnovija verzija Groka, kažu najbolji AI ikada, znam da si pratio to, pozdrav iz Crne Gore, pozdrav Aco, brate moj, baš sam danas se iznervirao me Grok 2 na Twitteru, tamo plaćam premium nalog, tako da video sam da izlazi, baš me zanima šta, danas sam na primjer hteo da mi Grok uradi, generiše neku thumbnail za ovaj live i vi morate precizno da u tekstu otkucate, napišete, a ja često grešim što se tiče kucanja i onda ja na primjer napišem tekst, morate na primjer, ja moram na primjer u Groku ovako da napišem ovako. Hoću da bude iza mene studio takav i takav, da pozadina bude ovaka, da piše to i to, ono, i onda bukvalno ako pogrešim jednu reč, pošto ja ne pišem na engleskom, pišem na srpskom, onda Grok izgreši totalno i onda ja, na primjer, baš sam se smorio i u jednom trenutku sam rekao, ovo ništa ne valja, ja kuckam Groku i kažem da ovo ništa ne valja, da je ovo sramotno i meni Grok mrtav ladano odgovara, znači AI, Grok 2, kaže, pa onda koristi sam, kaže, Photoshop ili ne znam šta mi je rekao, ja krenuo se smijem, rekao, pa lepo mi je uzvratila veštačka inteligencija, ono, ako si toliko, ono, priglub da ne znaš da mi opišeš, onda uzmi sam, Photoshopa sam radi, thumbnail i onda sam se ja smorio, pokrio s ušima i zatvorio Twitter, ono. Tako da baš me zanima šta će da uradi Grok, ali Grok, naprimjer, evo danas sam skinuo chat GPT posle dosta vremena, da probam malo, pošto sam Gemini, on je meni katastrofalan, znači to toliko, ne znam, ja sam radio onaj intervju, šaljivi, to totalno ludilo, znači ti to plaćaš nešto, a na primjer chat GPT koji je OpenAI ga je radio i pitam danas Gemini o čemu se radi, on kaže, Gemini kaže, ja sam mnogo moćniji alat, ja sam mnogo, ne znam, ono, tralala, i ja pitam ovako, jel ti znaš za, ne znam, sad PTV kanal, ma nema pojma, bre, ono, budalaština, ali pitam chat GPT zna. Naravno, pogreši, na primjer, rekao je, ne znam, da se radim recenzijom i, ne znam, nešto tamo, nemam pojma. Ja sam prvo rekao, ne moram da kuckam, mogu pričam ovako i onda kažem, i onda se ono ispravlja, ali mnogo više podataka, bar nekih stvari koje mene zanimaju, chat GPT radi bolje nego Gemini. Iako Gemini Google-ovo, ono, nisam baš nešto oduševljen, ali Grok je meni najbolji. Ima sigurno i nešto bolje, ali ja ne znam za to. Kaže Nenad Milović, u Bangladešu i treba daš kripi. Naravno, brati mili, kako bi to sad bilo, zamisli u Bangladešu da ja sad imam, ne znam, na daljinski, da mi se, ne znam, otvara nešto. Tako da to je to. Pozdrav za Dragana Perišića, kaže, Sarpi, daj, molim te, testiraj Oppo kako se povezuje sa kompom ili laptopom. Čitao sam da se žale, da neki hoće, neki neće da se povežu, a isti model. Pa ne znam, na primjer, evo šta mi sviđa, hteo sam sad da ti pokažem Oppo, ali u stvari zaboravio sam da Oppo snima ovaj live stream. Ako nisi gledao, pogledaj Realme GT7 Pro koji sam snimao skoro, on ima povezivanje, na primjer, ima opciju razmene podataka sa iPhone-om. To još nisam probao, to sam mogao da snimim kako, na primjer, Oppo ili Realme komuniciraju sa iPhone-om. Probat ću ovih dana ako uspijem ćerku da preverim bar na pola sata za test. Video sam da ima link to Windows isto kao što ima i Samsung. Međutim, Samsung je to dosta pokvario, taj Samsung Dex, to je katastrofalno, na primjer, sad može da se namesti bežični Samsung Dex, na primjer, preko S25, da se spoji sa računarom, međutim, ja sam to bio jedva namestio i onda, na primjer, mi je radilo i posle kad sam ponovo pokušao da uđem, to nije radilo, ja sam digao ruku. Znači, evo, i Samsung je upropastio tu sjajnu stvar, da lepo spojite telefon i laptop i da to super radi, tako da probat ću, Dragane, na Oppo kako to radi, pošto je to Samsung baš onako, da ne kažem, ustro, a jeste ustro je. Što kaže Nikola, Flossi je sad svoj čovjek unikat, ma jeste, brat je ono, crni brat je legenda.
Neko bi mogao sada kaže koji je sad naletao na moj kanal da kopira neke stvari, verujte mi, jedan jabučar, kada sam prvi put kupio jabuku ćerki, to ima dosta godina, nešto sam ja njemu tad pričao, imao sam tad kanal, moj kanal, ne znam da li imao 500 subscribera, nešto smo pričali i ja sam mu tad rekao, eto, treba mi, on me pitao zašto će ti jabuka, ja sam mu rekao, treba mi za neku recenziju, kakvu recenziju, ovamo tamo i kad sam mu ja pokazao koji je moj kanal, on nije video i rekao, pa ti si isti ko Flossie Carter, ja tad nisam ni znao ko je Flossie Carter. I od tad sam ja zapratio brata Flossija. Naravno, ne gledam ja sve, gledam ono što me zanima, ne zanima mene svaki telefon, svaki model. A kada nabavim neki telefon, ja ne gledam recenzije, jer onda, ranije sam to radio i onda, na primjer, pod uticajem sa neke recenzije, to mi stoji u podsvesti, razmišljam o tome i onda, na primjer, fokusiram se na te neke stvari, a onda ne odradim ono što mene više zanima. Onda ja ne gledam recenziju, kada snimim, izmontiram i ubacim uploadem na YouTube, onda ja odgledam neku recenziju i onda sam čak dosta puta zadovoljan što sam pokazao nešto što drugi nisu. Eto, to mi onda bude puno srce. Nekad naravno nisam nešto pokazao što sam mogao, ali šta da se radi, jednostavno nema laži, nema prevare. Najveći problem je to kod mene, što ja nemam tu mogućnost kao što ima brat Flossie. Ako ste primetili, on ne mora da proda ni jedan model, on ima 50 modela. Znači, najskupih telefona, ja bi najviše volio kad bi ja tako mogao, to je naravno nije realna priča. Da ja sad mogu svaki telefon da zadržim, da ne moram da ga prodajem. Onda bi ja mogao da probam, da upoređujem, da ne znam, ono i to je skroz dobra priča. Zašto ja sad žurim i onda mnogi u komentaru mene napadnu ili nebitno, kakva ti je to recenzija, koristio si telefon 2-3 dana. Zašto sam koristio telefon 2-3 dana, taj se ne zapita. Zato što ako sam ja kupio neki nov telefon, opakao sam ga, on je već u startu izgubio odmah 50 evra. Znači čim sam ja skinuo celofan, svaki dan on gubi na vrednosti. Znači jedan dan, drugi dan, treći dan. Ja žurim da prodam taj telefon, da što manje pukne na njemu, da bi mogao da kupim drugi. Ako bi ja sad, na primjer, koristio neki telefon nedelju dana ili 2 nedelje, ja bi to najviše volao. Ali jednostavno izgubit ću 100-200 evra. I ko će to meni da nadomesti, šta kao, bit će jao, bravo, super, opet će se naći neko, pa dobro, nisi ga koristio, ne znam, mjesec dana. Tako da, uvek će biti ono, ko je zadovoljan, ko nije zadovoljan, ali dobro. Kaže Balkan Games, kaže, jao, kad sam ga video, meni on liči na afričkog vođu narkokartela, teroristu, za njeg samo kažem, ajde, beži u K. Pa meni djeluje kao da je ono, brat iz Marinkove bare, ono, ako si iz Beograda, znaš o čemu pričam. Oni su taki jednostavno, vole da se razmeću parama, a on sigurno zarađuje mnogo para, znači ono, taki su likovi. Klasičan onaj američki reper. Mickoski, kaže, pozdrav za Sapi, pozdrav za Mickoskog brata. Aleksandar Dimitrijević, inače, Bangladeš je gdje? Koji deo grada je to, pozdrav iz Niša? Pa ja se šalim malo, Bangladeš je cijela Srbija, pogotovo, zašto kažem Bangladeš? Zagađen vazduh. Ja živim u Kaluđerici, to je predgrađe Beograda, ali ne mora da znači zagađeni i drugi delovi grada su zagađeni i zato ja kažem Bangladeš, zato što kad izađem napolju ne mogu da dišem, često kod mene, evo danas sam baš izlazio malo slikao pre ovog lajeva, prosto neverovatno, da li taka nema sad trenutno vetra, znači bukvalno dim iz odžaka ide ovako gore gde treba da ide, nema smoga, nema magle, prosto sam mogao lepo da se prošetam. A inače kad izađem napolje, ne daj Bože da izluftiram sad 99% dana i to cele godine, znači to smrdi, ne daj Bože, kao da sam u Bangladešu, ja ne znam šta ljudi rade, ove kineske fabrike, spalionica smeća, znači ove najveće deponije u Srbiji, Vinče, to je daleko vazdušnom linijom, možda 2 km od mene, tako da to truje. Zato ja kažem Bangladeš iz tog razloga. Mada, u Bangladeš može se kaže i što su mi ekonomski mačići, kao Bangladeš otprilike možda malo bolji nego Bangladeš. Znači ono zagađenje plus nizak standard. Eto, to je to. Tako da, to je to. Malo sam opširnije bio tu, ali šta ti kažem, morao sam ti objasniti. A verovatno većina Srbije je Bangladeš. Dragan Milutinović, pozdrav za brata Dragana, kaže Samsung je na One UI 7 ukinuo DeX, nevjerojatno, ali istinito. Pa jeste, baš sam malo prepričao, može da se koristi, ali bežično, vezom, ali to namestiti, to je tek problem. Našao sam na nekom ruskom kanalu, on je pokazao kako se podešava Samsung DeX bežičnim putem sa, na primjer, laptopom, može da se uradi.
ali to kod mene jednostavno ne radi kako treba. Tako da sam se smorio, ali to je još jedan minus za Samsung, to je katastrofalno, mnogim ljudima je to bilo bitno. Meni je to bilo, na primjer, dobra opcija. Kaže, Balkan Games, trenutno sam u škripsu, pa ne mogu ništa novije, a na postpaidovi sam lopovima jedan Jetel MTS, telefon otplatu nikad više, oni više ne deru, oni kuvaju žive ljude s cenama. Pa zato kažem ljudi, mnogi kažu, pa kao, nemam pare da kupim. A ja odmah kažem, jel pušiš, jel se kockaš, jel nemam pojma pa znaš, malo to redukuješ ili izbaciš te neke stvari za par meseci, ne mora kupiš nov telefon, kupi neki polovan. I onda opet štedi pare, nisam ni ja imao pare. Ljudi misle da ja sad imam ne znam koje pare, ja jako skromno živim. Ljudi koji mene poznaju privatno, koji su bili kod mene, znaju kako ja živim, znači nema laži, nema prevere, ja živim baš jako skromno. Skromnije živim nego mnogi ljudi s kojima sam svakodnevno u kontaktu. A mnogi misle tad, pogotovo moje kolege, ja ušao u lovu, YouTube, vamo tamo, ima para, ne znam ja, nemam bre. Ja nemam para, nego jednostavno ja skromno živim i te pare koje sam zaradio, koje sam uštakao, ulažem u telefone, jer volim telefone. Znači ja imam par hiljada evra uvek da kupim telefona, znači meni to nije problem. Ali to je meni i neki budžet za YouTube, to je meni budžet i za moj život, ne daj Bože sad da mi zatrebuju neke veće pare za neke stvari, ja moram od toga i te pare koje meni od YouTube-a legnu, to su simbolična sredstva i ja njih koristim isključivo za kupovinu telefona i za pokrivanje gubitaka koje imamo u kupoprodaji. I hvala svim koji su pratioci kanala, to je članovi kanala i nekad lupe neki super thanks, jer ja te pare ne koristim za nemoralne žene, piće, drogu, kocku ili bilo šta, nego jednostavno ulažem u druge telefone, projekte, ili trebao bi, na primjer, uskoro da možda zamenim laptop ili da kupim neki desktop računar, jer imam veliki problem što se tiče, na primjer, te neke montaže, zato su moje montaže takve kakve jesu, znači skoro pa da ne postoje nikakvi efekti ni ništa, zato što jednostavno ne može moj laptop da radi tako dobre neke stvari, a ja ne koristim, na primjer, ove neke programe koji se koriste preko telefona i jednostavno treba će mi neka jača mašina za video montažu. Moram malo da odmorim, popijem malo vode. I da imam da li imaš neka porukica. Kaže, Balkan Games, Beograd je nekada bio zaista metropola, bio je čist, saobraćaj normalan, danas je najprljaviji grad u Evropi. Beograd je ceo deponija. Nažalost je tako, evo ja u ovom mom Bangladešu živim od 84. godine. Ljudi su meni zavidjeli, na primjer, ranijih godina kao, ja kukam, na primjer, živim daleko od grada, problem je kad sam bio mlađi, izlasci vamo, tamo, sve je to bilo okej, ali kažu, bar ti je čist vazduh, uživaš, tako jeste bilo. I onda meni ljudi neki polupani pričaju, pa kao, znaš, ima više ljudi, lože svašta nešto. Jeste, više ljudi danas ima, ali danas mnogi ljudi koje ja lično poznajem kod mene u ulici, moje komšije, svi su ložili čvrsta goriva, znači drva, ugalj, ja ne znam, u mojoj ulici ja mislim da niko više ne loži ni drva ni ugalj, uglavnom koriste ili pelet, što je ekološki top, znači bukvalno slabo dim i možete da vidite da izlazi, ili koriste struju. Tako da nije tačno da ljudi više koriste drva i ugalj, mnogo se više to koristilo 80. i 90. godina nego sad. Standard jeste skočio malo pa su ljudi prešli na te neke druge lakše stvari, naprimjer pelet je mnogo zgodniji za loženje, pogotovo starijim ljudima ne moraju da cepaju, dođu onim džakovima i kao napuniš taj kotao i cepaš ili struju. Ja koristim struju, retko kad ložim, ja imam neku pećku, baš kad su veliki minusi, moram malo da, pošto struja mi nije dovoljna, onda moram malo nekada da založim neku vatru i onda ja ložim jednom u, ne znam, ove godine sam možda 10 puta založio vatru i to ložim drva, ne ložim cipele i ne znam šta, ko što možda neko radi. Ili onu Grčićevu, onaj blatni ugalj, onu kolubaru, to nastruje, taj najgori ugalj što se koristi u Srbiji, što ekonomski tigrići kupuju te neke najgore lignite, one ugljeve i to je to.
Jer ja znam tu komšija pored mene, on kad založi, ne znam, on ko da ima krematorijum. I onda mesto taj dim ide ovako, on se spušta dole i on ne daje Bože da otvoriš prozor vrata, ugušio bi se. Kaže Dragan Milutinović, znaš ti kako Samsung da napravi screenshot 10 ekrana jednim klikom kao piksel ne držeći taster 10 sekundi, nemam pojma stvarno. Naprimjer, sviđa mi se to, aj napiši prijatelju, stvarno ne znam. Nije me to toliko zanimalo, ali naprimjer sviđa mi se na Pixelu što možeš naprimjer da uradiš screenshot, to jest ne da radiš screenshot, nego možeš da sačuvaš sliku sa bilo kog portala, nekog sajta, nemam pojma, ne moraš da radiš screenshot pa da odsecaš naprimjer tekst ili ono gore i dole, nego na Pixelu je to sjajno, naprimjer možeš da odradiš, da izvučeš sliku s bilo kog sajta, bilo čega, to naprimjer na Pixelu može. A to što si me konkretno pitao, ja ne znam. Kimi Räikkönen. Upravo tu priča što pričaš, sam ja godinama uspio gomilu drugova da nagovorim da uzmu kvalitetnije telefone, odrekni se, brate, izlazaka na mesec, dva, odrekni se kockanja, skupih patika i slično imaćeš. Ali mnogi neće to da rade, mnogi ne žele, pogotovo mlađi ljudi, njima je sve, daj odmah, gde da se odreknem sad kao, ne znam, džokavca, ovog, onog. Ljudi koji troše mnogo para na te neke stvari, samo da redukuju malo i zbog zdravlja nije loše, imaće za par meseci da kupe, na primjer, novog iPhone-a, novi Samsung S klase, ne znam, Magiju, ne znam, Xiaomi 15 moći će da kupe sad kad izađe. To je posebna priča kod Xiaomi-a, na primjer, to mene jako nervira, na primjer, Xiaomi 15 je izašao još kad, ono, beš u novembru mesecu u Kini, u Aziji, on još na globalu ne izašao. I meni to malo nije ni pošteno, sad mi to palo na pamet. On, kad bude izašao, kad se bude pojavio ovde, koštaće ne znam ja koliko, a on je već star, za mene koji pratim, na primjer, tu tehnologiju, star pola godine. I onda je meni ono van pameti da ja kupim neki telefon za koji već znam i kakav je, šta je i koliko čega ima i sad ja kupim recenziju, a taj telefon izašao u, ne znam, oktobru, novembru. To meni, na primjer, nije jasno kod tih nekih proizvođača što izbacuju telefone krajem godine. Meni je ovo super što Samsung radi, izbaci telefon na početku godine i onda možda ga porediš sa nekim drugim. Kako ja sad, na primjer, kupim neki telefon, na primjer, kada budem radio retrospektivu godine, na primjer, na 6 meseci ili na godinu dana, ja ovaj telefon neću uvrstiti u recenzije, zato što ovaj telefon iz prošle godine, ja ga nisam snimao prošle godine, nisam ga imao, ovaj telefon radim čisto zato što mene zanima kakav je, zbog vas koji volite mobilne telefone, ovaj telefon neće biti u izboru za ovu godinu, tako i ti Xiaomi telefoni koje budem nabavio kod mene na kanalu neće biti u izboru telefona godine, nažalost. Znači ja mogu kažem, ako mi bude bio dobar, pokazao se super, nahvalit ću ga, možda ću ga i nositi kao svoj, ali neće biti u izboru u ovoj godini, zato što to nije pošteno, on je izašao prošle godine. Kraj priče. Kaže Aleksandar Dimitrijević, ti samo tehnika i moj bivši saradnik, pratim od kada mi treba recenzija, ranije sam bio najavan i pratio, dobro, neću to sad čitam, druže, hvala ti na tome, ali ne nameću nikom ko će šta da gleda, neka svako gleda šta želi i to je skroz u redu, ja govorim, nemoj gledaš jedan kanal, pogledaj 5 kanala, pogledaj i ovo i ono, znači, ne mislim nikom ništa loše, i ja prvi sam sveo gomilu tih kanala ili sam unsubscribe-ovo, znači neću više da pratim zato što gubim vreme, gledam da me neko laže, više puta su me prevarili, na primjer ne direktno, indirektno, onda ja verujem toj nekoj recenziji, onda kupim neki telefon, onda vidim da to nije ta priča i onda je bilo, zato je to super, ono ako neko primeti da ja foliram, lažem, brate, unsubscribe-uj, čao, zdravo, ili ako vidite danas sutra da sam se prodao, promenio, otpratite me. Poštenije je da me ne pratite nego da me hejtujete, na primjer, ja to ne razumem, ako ne odgovara kontent ili vidite da sam se ja promenuo. Brate, otpratiš kanal, ne gledaš ga više, zdravo, nego ono, ali dobro, okej, ima i ljudi koji vole taj hejt. Na mom kanalu toga stvarno nema, jako malo ima, ja imam 31 ili 2 banovana lika na kanalu, od tih 30 i nešto likova, dvojice imaju po 5-6 naloga, tako da kad se to odbije, možda ima 20 teških onih bolida koji su me vređali, tako da, i vređali moje bivše saradnike.
Tako da je meni puno srce, zaista. Nije ovo veliki kanal, ovo je kanal koji još nema 11.000 subscribera, gledaju uglavnom normalni ljudi, čitam komentare, 99, nikako da snimim, običao sam da snimim analitiku kanala, znači kada gledam, na primer, uđem u YouTube studiju, analitika kanala, pogledam, na primer, moji su procenti fantastični, 99, ne znam, ili 98 su pozitivni komentari, to su lajkovi, znači na, ne znam, 10.000 pregleda, ja imam, verujte mi, S25, recenzija je prešla 10.000 pregleda, ja sam tamo imao, ne znam, 14-15 dislajkova. Znači, to je neverovatno, znači, toliki procenat sam imao lajkova, toliki procenat da toliko malo ljudi lupi dislajk. Meni stvarno to znači onda, znači da sam uradio dobar posao. Marko kaže, vredi li koristiti Samsung A51? Pa nemam pojma, mislim da ne vredi, to je ipak star model telefona, ali ako ti radi posao, onda vredi. Ako tebi radi posao, vredi, nije bitno koliko je star i što se mene tiče, ako misliš da ga sad kupuješ, to nemoj. Mislim, to je mater telefon. Pozdrav za Maja. Jedini live koji pratim, jel možeš lebati da ponoviš ono za DeX Samsung, koje su izmene? Pa Samsung je ukinuo sad sa One UI 7 i sa Androidom 15 više DeX neće moći da se koristi s pomoć kabla. Znači, neverovatna priča. Znači, moći će da se koristi bežično i to, ne znam kako bi vam ja to postavio, to je sa nekog YouTube-a, ne smem zbog copyrighta, jedino da ja snimim neki tutorial, ali mnogo je loša priča, zato što sam ja taj tutorial od tog Rusa ispratio sve, pojavio mi se Samsung na mom laptopu, međutim, kada sam restartovao laptop, više to nije moglo da radi. Znači, jednostavno, oni se vide, neće da se povežu, to nije verovatno do mog Windowsa, jednostavno to je do Samsunga, a postoji opcija u samom Samsungu i dalje oni imaju tu opciju. Ne znam koja je priča, a to više neće da radi. Evo, imate, ne znam da li vi možete vidite, evo, Samsung DeX, ta piše. Piše ta opcija ne radi. I ja sad tu kad kliknem, evo, Samsung DeX, evo vidite, i onda tu piše Auto Start, znači možda radi kad se poveže preko HDMI-a, verovatno sa nekim, u stvari radit će sa njihovim Samsung laptopovima i sa tabletima, sa tim će da radi, zato što tu piše, evo sad da ne gubim vreme, ali radi Cast DeX bežično uz pomoć kabla, može da se konektuje na monitor i TV, ali samo Samsung, koliko sam ja ukapirao. Znači, ne možete da spojite sa nekim HP-om ili ne znam koji već imate, ili desktop ili laptop, jednostavno to nije moguće. Ja sam probao bežično, spojio sam sve to radilo i čim sam restartovao laptop, krenuo ponovo da ga povežem, vide se, ali neće da funkcioniše ta veza, to je Samsung nešto zezano. Ne znam zašto, ili su ukinuli jednostavno. Kaže, Balkan Games, ima neki kanala iz Indije gde odrade onoliko recenzija i upoređenja, isto realno izađu napolje, testiraju ekran na suncu, testiraju opterećenje, procesore, zagrevanje, urade u fullu, indijski kanali su full. Samo, na primjer, ovi što rade na engleskom, pa onda možete da uradite translate neki, ovi što rade njihov hindu, to je malo, jedino da gledamo, ne razumemo ništa, ali ja čak i gledam te neke kineske, to jest ne kineski, indijski kanale koji pričaju hindu. Koliko dugo ja godinama to gledam, čak imam osjećaj da znam hindu, ali u stvari ne. To sam jednom pogrešao. To je kao kad se naši Romi posvađaju, pa kad krenu da se psuju na srpskom. Tako i kad oni pričaju hindu, njihov taj jezik indijski, oni ubacuju i engleske neke reči i onda kad se ja zadubim u tu neku njihovu recenziju, prezentaciju nečega, onda ja utripujem da znam hindu, u stvari oni pominju dok pokazuju, pričaju i neke engleske reči, tako da to sam se ja bio istripao jednom, kao vidi, naučio sam hindu, sanskrit neki, Husein, pozdrav za brata Huseina, najbolji telefon do 1000 evra, au, brate moj, neko mi je najbolji za 100 evra, ne znam šta ti kažem, ima mnogo i brendova i telefona, znači u 1000 evra sve moguće brendove imaš, od nekog tamo, ne znam ja,
Black Wii telefona do jabuke. Tako da, stvar ukus. Nekom je bolji ovaj, nekom je bolji onaj. Ja koristim telefon od 870 evra, koliko sam ga platio i to sa velikim popustom, a mogao sam da kupim mnogo bolji telefon. I za manje para, dobro, to je moj trip. Ima, brate, svašta nešto se kupi do 1000 evra. Možeš kupiš i 2-3 telefona. Celoj porodici za 1000 evra možeš kupiš telefone. Evo, Maj kaže, evo odmah savjet za korišćenje DeX S20. Uzmete slomljen za male pare, HDMI kabel ili DeX Station, miš i tastaturu, Bluetooth i radi ko zmaj. Pa dobro, to da, ali ljudi su pitali za ove novije telefone i sa ovim njihovim najnovijim skinom i Androidom 15. Tu je problem, to je najveći problem. Sa ovim starijim nije problem. Evo, kaže, Dabrica Dimitrijević, pozdrav, skoro kupio Honor Magic 7 Pro, telefon je odličan, ako ga nabaviš, napravi recenziju, pozdrav Sarpi iz Deutschlanda, pozdrav, brate moj. Pa to je prvi sledeći telefon koji stvarno želim da nabavim, ali sad mi je mnogo zarobljeno para u tom mom virtualnom budžetu, imam para da ga kupim, ali ovde u Srbiji košta 900 i nešto do 1000 evra, tako da ako uspem da prodam ovaj Samsung, kupit ću sledeći telefon, bit će Magic 7 Pro, to je 100%, ili OnePlus 13, to od tih flagshipova to će morati da padne, ali čekam na primjer Samsung, zanima me kakav će biti Samsung A56, A36, to mene čisto zanima, zbog kanala, a i zbog mene liči. Tako da, eto, čekamo nove Samsunge. Kaže Željko Jovanović, pozdrav za Željko Jovanovića, interesantno da na računaru ima više reklama na YouTube-u nego na telefonu. Pa nemam pojma, stvarno, ja imam premium, tako da reklame ni ne gledam, a imam još naloga, na primjer onaj moj drugi kanal Sarpi Tips, to mi nije premium. I onda kada sam na tom kanalu, na primjer kada sam prebačen na taj kanal, ubiše reklame. Žao mi što nisam platio onaj porodični premium pa da mogu 4-5 uređaja da stavim, nego sam platio samo onaj za jedan e-mail. Ali dobro, pošto moja ćerka uglavnom ne koristi YouTube, ona visi na ovim nekim drugim mrežama, što ja kažem retard mrežama, tako da nisam teo da plaćam zbog mog 2 naloga, uglavnom koristim sa ovog mog premium naloga i ne gledam reklame. Inače, toliko su bezobrazni s tim reklamama da je to strašno. Moram sam da uzem malo vode i malo da stanem, glebećem, ne daj Bože, umreću. Aha, da li je ovo, stigla mi neka notifikacija, 69%. Znači, sat vremena i 17 minuta. Znači, ja sam izgubio, koliko sam rekao na početku, da sam imao 87 bateriju, sad je 67, evo, izgubio sam 20% baterije, znači live stream uključen za sat i 17 minuta, pa vi vidite kakva je baterija na Oppo Reno 12, da li je to dobro ili loše, ja sam prezadovoljan, mislio sam da će da bude evo gledam koliko se zagreo, znam da bi ovaj Samsung bio poprilično vruć, mnogi telefoni bi bili još vreliji, a ovaj jedva da su mlačio, tako da, evo ljudi, sad ćemo još malo da završimo, samo da ja bacim pogled da vidim da li ima još neko pitanjice. Zeka, pozdrav za Zeke, gde vidi mi to za Huawei sat, ne mogu niđe da nađem to. Info. Možda pita nekog drugog, ja se izvinjam. Kaže Husein Kršo, vam fale HTC telefoni. Meni fale, ja bih volao da se ponovo vrati ta sjajna kompanija. Oni postoje, imaju neke kršiće, ali kod nas nema se kupe. Mada bih volao da, u svakom slučaju, dosade jedni tisti brendovi, ja bih volao da se ponovo ili vrati neki ili da se pojavi neki nov, zašto ne? Pozdrav za Dejan Kro, ove godine sam odustao od kupovine mobitela, ženi kupio Honor Magic 6 Pro, prošle godine ja koristim iPhone 13,
poslovno privatni Xiaomi 13, jednostavno nemam sebi računicu da kupujem. Upravo si, sve bacanje para ovogodišnje modela i nemoj. Ja da nemam ovaj kanal i ja sam, da se ne lažemo, S25 uzeo samo zato što sam, da bi uradio recenziju pre svih, zbog boostovanja malo kanala, da se ne lažemo, znači, zbog pregleda, mnogo više sam dobio subscribera, više zbog kanala nego zbog sebe. Da sam ga uzeo za sebe, čekao bi tamo negde leto, otprilike da mu padne cena ili jesen, tad bi najbolje bilo da se kupuje, ne samo Samsung, nego svi drugi brendovi. Ako želite da kupite, nemoj nikada kupiti kad izađe, tad je ono, najskuplji su. Sad čekajte bar da prođe par meseci, to je najbolja priča za kupovinu novog mobitela u svakom slučaju, tako da ljudi nemojte da žurite, ja moram da žurim zbog zato što takav je kontent, ja kad snimim nešto starije ljudi su već to gledali, već im je dosadilo, onda moram tu nekako da kupim, da požurim, da bi malo zbog kanala, a što se tiče mene lično, nikada ne bi kupio telefon da odmah izađe, nikada. Tako da ljudi, evo, sat je 20 minuta. Hvala vam na gledanju, nećemo više, sutra je radni dan, sutra ljudi mnogi moraju da rade, ja na sreću ili na nesreću ne moram da radim, moji štrajkuju, tako da podržavam i ove što štrajkuju, zato što pumpaju, borimo se za dobrobit. Ovako, Pumpa će sutra Sarpić malo da prošeta, da da podršku studentima, da malo zaštiti te studente od ovih lojalista, šoralista, što šoraju, zapišavaju tuđe gradove, pa da završimo s tim. Pozdrav svim studentima, pozdrav svim normalnim i mladim ljudima, ne ovde u Srbiji, nego na celom Balkanu i na celom svetu. Tako da, ljudi, vidimo se u nekoj sledećoj recenziji, najverovatnije ovog telefona, utorak veče ili sreda veče, Oppo Reno 12 5G i Bože zdravlja u nekom sledećem live-u i jurimo, pratimo situaciju i jurim da kupim neki nov telefon, tako da ljudi, šta vam kažem, laku noć. Evo, samo da odgovorim i bratu Huseinu, hoće li biti Pixel 9 Pro na recenziji kod našeg Sarpija? Brate, imao sam Pixel 9, običan, više bi me zanimao onaj XL, ti između koji su to ti kao kod Samsunga, plus varijanta, manje zanimljiv. Ako mi naleti, ako ga nađem na neku dobru kintu, bit će sigurno ovako da ga kupujem, ne bi baš da pucam pare mnogo. Ljudi, puno pozdrava, laku noć, vidimo se, živi bili, ljubi brat.